Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Kako se osjećate ovih dana? Pogotovo ova posljednja dva dana. Pa jedino malo neispavano, inače isto kao pre. Da, lepo je to. Znači da inače mislim, evo prvo ću to da pitam. Kakav vam je utisak pozicije onih koji su pozicija i onih koji slove za opoziciju u odnosu na vas? I jedni i drugi imaju svoje komentare i jedni i drugi nalaze svoje načine da opravdaju tako veliki broj ljudi koji je dao vaše glasove. Nekada su komentari vrlo, idu na vrlo nizak nivo, a nekada pokušavajući da shvate kako je došlo do toga da budete prepoznati kao neko kome ipak u ovom trenutku treba da se da glas, oni budu u formatu razmišljanja i promišljanja gde su pogrešili. Da. Pa znate, u javnom životu uvijek imate to. Uh-huh. A svako od nas koji smo osnovali, prvo smo osnovali YouTube kanal negdje u aprilu mjesecu, pa smo od toga krenuli. A osnovali smo YouTube kanal zato što smo već bili u javnosti. Uh-huh. Između ostalo, evo i kod vas u televiziji, uh-huh, kod vas u emisiji, uh-huh, sa zadovoljstvom. Uh-huh. Tako da nije ovo za nas ništa novo. Uh-huh. I mi smo navikli na svakakve komentare. Mm-hmm. Čak i kad nismo se bavili politikom, mm-hmm, kad smo analizirali razne stvari. Znate, imate vi tu razne insinuacije i etiketiranja, imate i pohvale, naravno. Mm-hmm. Tako da ovo samo sad malo pojačano. Mm-hmm. To meni nije ništa neobično. Mm-hmm. Na kraju kraja svako ima pravo da iznese stav. Mm-hmm. A uvijek na kraju ispadne da dela govore sve. Mm-hmm. Ja se lično nikad ne trudim previše da objašnjavam ni sebe, niti da nekom dokazujem da nešto nije tako, nego jednostavno, što se kaže, po plodovima ćete ih poznati. Da. Evo, to je to. Da, ono što ja znam, da ste vi osnivač. Jedan od. Onaj koji je isturen kao najprepoznatljiviji. Nestorović je najprepoznatljiviji. Najprepoznatljiviji, da, to sam rekao. Jedan koji je istorijan, koji je najprepoznatljiviji. Upravo smo se čuli sa doktorom i on će biti u jednom od narednih 2-3 dana ovdje kod, mm-hmm, nas gost u studiju. Hoću da vas pitam samo, evo, da li vas više vređa to što vas neki porede sa Preletačevićem, na primjer, i koliko je to neodgovorno, ne uzimajući u obzir vašu kvalifikaciju, vaše obrazovanje, vaše javne istupe, da, ili vas više vređa uopšte ta nepoznanica da su neki tek sad otkrili YouTube i da vam nisu dali ni priliku da kažete koliko malo ste imali prostora na nacionalnim mrežama, a koliko u stvari ova nova mreža i u stvari komunikacija sa ljudima, pre svega ono što jeste vaš prioritet i primat. Prvo što se tiče vređanja, mene može da uvredi samo neko do čijeg mišljenja držim. Mhm. A ti do čijeg mišljenja držim, apsolutno me nisu do sad uvredili, mm-hmm, zato što me poznaju jako dobro. Mm-hmm. I mislim, to je slučaj sa ovim drugima koji su osnivači. Mm-hmm. Znači, jednostavno, što se kaže, za dobrim konjom se diže prašina. Dobro. Jeste gledali ove te izborne komentare kada su bili ljudi u studiju? Evo i prvo. Ne. Ja mislim da jedan dobar deo medija nije ni znao gdje je sedište vaše stranke pre nego što su izbori počeli. Pa mi nemamo sedište. Mi smo dobili na korišćenje jedan prostor. Aha. Vrlo ljubazno. Mm-hmm. Od gospodina Pece Tomovića, mm-hmm, osnivača agencije Menadžer, mm-hmm, koji jednostavno zna jednog našeg prijatelja, zna i doktora Nestorovića dugo godina, mm-hmm, je rekao, evo, pošto nemate prostor, pošto ste beskućnici, evo, ja vam nudim ovo, možete da koristite do izbora. Mm. Mi smo naravno bili vrlo zahvalni i mi to smo koristili. Mi nemamo prostorije. Mm. Jednostavno, i to je to. Znači, mi nemamo centralu. Ali ljudi su saznali gde smo kad smo počeli sa skupljanjem potpisa. Mm-hmm. Morali smo da imamo neko mjesto gdje će ljudi dolaze i onda su počeli tu da dolaze, to tretiraju kao centralu. A to je samo privremeno rješenje. Mm-hmm. Sad ćemo valjda, kad postanemo veliki i budu nam verifikovani mandati, onda ćemo valjda na kraju moći da imamo i neku pravu kancelariju. Da, je li vas bunilo onda taj veliki broj novinara koji se u trenutku osvestio da mora da dođe
upravo u tu centralu, jer je takav ishod i odluka ljudi. Dobro ste rekli. Dobro što su zato većina njih je došla zato što su morali. Pošto su nas upadljivo ignorisali kao grupu. Kao grupu koja je izašla na izbore. Ali su morali da dođu kad su videli rezultate. Neki su znali pre, očigledno imali su ankete i onda su ih nekoliko nemedija se najavilo pre. Pa da će da dođu, pa su dolazili dan pre da tu se pripreme, da izvuku kablove razne i tako dalje. Ali nije nas to zbunilo. Znate, zato što smo mi svi bili u medijima dovoljno, sad da li će tu da bude 2, 3 ili 10 medija, potpuno je sve jedno. Znači, to nas apsolutno nije zbunilo, naravno, bilo nam je drago. Neki su i likovali. Pogotovo, znate, stvarno su nas zaobilazili u širokom krugu pre. I to moram da kažem, pošto svi ipak plaćamo za taj javni servis, oni nas nisu uvažili onako kako su morali, u smislu uskratili su nam učestvovanje u ovim emisijama sučeljavanja, reč na reč. A i bili su obavezni da to urade, nisu to uradili. Znači, naš javni servis je nas cenzurisao. Imali smo predstavljanje od pola sata, koji su imali sve liste, imali smo 15 minuta ima doktor Nestorović u oku, ali nismo bili pozvani na sučeljavanja. Pri tome, bili smo pozvani na sučeljavanje na Radio Beograd, koji je deo istog sistema, i kao i na RTV Vojvodinu, oni su nas uvažili, kao što je treba. Mi smo učesnici izbornog procesa. Drugi su nas nisu zvali više u izborne, tokom predizbornog perioda, čak ni u nepolitičke emisije. Ja tu nemam ništa protiv. Ako je dosledno. Znamo da su se pojavljivali ljudi koji jesu, ali su oni u vlasti, da kažemo, to možda se pravda na takav način, ali nikom ništa nismo zamerili. Na kraju krajeva, ja sam izuzetno zahvalan tome što sam ja do sad mogao da se pojavljujem i kod vas. Mogao sam da se pojavljujem na televiziji Happy. Od nacionalnih frekvencija, to je to. Nekad davno sam se pojavio nekoliko puta na TV Pinku, jutarnjem programu i tako dalje, ali to je bilo baš davno. Hoću da kažem, ali bez obzira na sve, zahvalni smo i za taj medijski prostor koji smo imali do sada. I to je u stvari bilo nešto što je nama zamenilo neku marketinšku agenciju, a nismo angažovali nijednu marketinšku agenciju. Kogod je vidio naše spotove, to je bilo onako, delovali su amaterski. Ali mi smo hteli da to izgleda autentično. I nismo, baš smo hteli, bit ćemo onakvi kakvi jesmo, i to je to, ali hoću da kažem, to što smo ranije se profilisali kao, ajde da kažemo, ne volim tu reč ekspert ili stručnjak, ajde da kažem neko ko kompetentno može o nečemu da priča, ipak je medijska scena Srbije bila takva da mi je to dozvolio da uradimo i kažem, za to sam zahvalan i ne zaboravljam one koji su me zvali kad sam samo bio, ajde da kažemo, neko lice koje govori recimo šta znam o geopolitici. A mi smo pričali o geopolitici prošlini put, o Gazi smo pričali. Da, pričali smo posljednji put o geopolitici, ono što mi je ostalo, čak mislim da smo i prvi ovdje spomenuli to vaše udruženje građana kao političku. Jeste, i to pre nego što su raspisani izbori. Tako je. Ono što hoću da vas pitam i što je meni interesantno, a što je u kontekstu ozbiljnih ljudi koji se bave politikom i koji imaju neku inicijativu, a iza njih stoji jedan dobar deo glasača. Rekli ste mi u tom razgovoru, pa mi smo u našem udruženju građana svi potpuno različiti. Različito mislimo, neki mislimo isto, ali neki mislimo potpuno suprotno. U ovoj situaciji, kada morate da predstavljate jednu političku strukturu, kako ćete s tim? To je sad sledeći zadatak. Ali, mislim, pazite, mi smo različite ličnosti, ali imamo zajedničku crtu u smislu da imamo jasnu ideju kako želimo Srbije da bude. Želimo da se ponaša kao suverena zemlja. Jedna stvar koju smo govorili u našim tribinama pre izbora je bilo, mi smo dve reči smo koristili, resuverenizacija i dekolonizacija. Znači, mi smo svi tu jedinstveni, verujte. I čak neko ko malo više naginje ka levom, mada to je sve istrošeno desnom i kako god, govorim sad tradicionalno da ljudi bi znali, konsenzus imamo da želimo da se unutar Srbije odlučuje u Srbiji, o Srbiji, unutar Srbije. To imamo zajedničko
I tu sam siguran da ćemo ostati čvrsti. E, i to je osnova. A sada nećemo se sigurno slagati u svemu. Imaćemo mehanizam naš interni, kao što svaka organizacija ima, koja razrešava to, a nije dobro u svakoj organizaciji da su samo istomišljenici. Jako je korisno da imate čak i žestoke rasprave da bi se iskristalisali stavovi. Znate, vi morate da naučite da branite svoj stav, koliko god vi bili u njemu uvereni. I ako imate nekog svog koji će vas natjerati da branite svoj stav i da ga iskristališete, da ga pravilno artikulišete, onda je to jako korisno. Tako da za sada nam je to išlo u prilog. Da. I napravili smo neku dobru hemiju. Evo, ja ću da pomenem, imali smo jedan fenomenalan skup u Nišu sad skoro. To je organizovao, ajde da kažemo, čovjek koji je naš poverenik tamo, recimo, koga Branko Pavlović zna dugo godina, Bratislav Lazić. Ali, recimo, mi imamo zajedničko to. Bratislav ide, on je i đakun u crkvi, radi u Telekomu, sindikalac godinama. Branko je, ajde kažem, agnostik. dok sam ja isto vernik. I onda, iako sam Bratislav ide tad prvi put, mi smo se onda našli ono u smislu, šta ja znam, posta, tako tih stvari. Ali šta hoću da kažem, na toj tribini recimo doktor Nestorović kad je govorio, on je rekao, pa dobro, mi ovdje imamo i Branka koji se izjašnjava kao komunist, ali komunista kineskog tipa. A onda imamo Pavića ovdje koji kaže, pa Kina je najkapitalističkija zemlja na svetu, a dok on to kaže, Pavlović odmahuje glavom i kaže, ne, nije tako. Ja kažem, pa ja sam bio u Kini, ako si ti taj koji je kineski komunista, hoću da kažem, to je sve u redu. To je sve u redu, zato što vreme takvih ideoloških podela mislimo da je prošlo. I u stvari, kad se vidi, pa Branko isto suverenista. On je potekao, on sam kaže gdje on bio ranije. On je, ajde kažemo, neću kažem evoluirao, to sada je neka vrednostna, ali on je sada na ovim pozicijama na koji smo zajedno. A sad, što on možda daje naglasak na jednu stvar više nego druge, ali mislim da nam je zajednička, ako može se zove ideologija, taj da Srbija bude slobodna, nezavisna i da se, zato smo u kampanji došli do nekog slogana koji smo mi, koji nam je došao, vratiti Srbiju Srbiji. I tu se svi slažemo. Dobro. Ono što hoću da vas pitam, jeste se vi nadali o velikom broju ljudi? Da. Vi jeste, je li tako? Pošto mi izgleda da se niko nije nadao. Pa mi jesmo. I da niko nije očekivao, bez obzira na vašu pojedinačnu popularnost. Ali kao jedna grupa građana nisu vaši politički oponenti ili oni koji su bili u konkurenciji sa vama nisu očekivao ovoliki broj glasa. Ne, drugi nisu, apsolutno. Mi jesmo sve iznenadili, ali nismo iznenadili sebe. Da. Uopšte, verujte. Pazite, znate, krenuti ovako nešto, ako ne veruješ u uspeh, to je baš kockanje. Znate, prva ta prepreka je bilo skupljanje tih potpisa. Stvarno. I na to su nas upozoravali neki dobronamerno, neki zato što su pokušali ili da nas uvuku u njihovu neku priču ili zato što im je smetala konkurencija, pa nećete vi nikad skupiti potpise. Vi nemate infrastrukturu, nemate organizaciju. E pa, možemo tu da se zastavimo? Apsolutno. Ono na što svi oni koji sada mogu da stave neku primjedbu, možda nezadovoljni svojim rezultatom odnosu na vaš, ili apsolutno razmišljajući u prilog tome kako jedna sada grupa građana da se ostavi kao ozbiljna politička struktura, baš upravo pričaju na ime strukture. Da. Na ime toga šta zahteva jedna ozbiljna partija. Kako ćete s tim? Pa, mora da se krene od nečega, ali znate, svako... Jel ima vremena? To pitam. Pa, pazite, sad nemate izbora. To je sad kada upadnete iz čamca u vodu, znate. Jasno. Morate da plivate. Dobro. Znači ćete da potonete. Dobro. To je to. Hoćete brzo da plivate, to pitam. Hoćete uspjeti brzo da preplivate? Neki će plivati brže, neki sporije. Bitno da niko ne potone. Dobro. To je to. Znate šta vas pitam? Pitam vas baš zbog vas, zato što nekako mislim da neko ko je stručnjak i kvalifikovan u stvarima za koje se školovao, treba da bude u okviru nekih organizacija koje treba da pričaju sa nama, sugerišu ili nekako propute taj smer kuda treba. Ali ono što hoću da vas pitam,
sad ste najtrženija stvar na tržištu. Ako je politika i ako je market da. Ovo što govori u prilog ovome, šta da. Će biti? Kako ćete s tim? Razne su priče. Mi nećemo ni sa kim, mi hoćemo sa nekim, mi ćemo na ovu stranu ili mi ćemo na ovu stranu. To su vrlo osjetljive stvari. Jesu. Kada je grupa građana u koju ljudi veruju, da. A to je grupa građana i različitih i sličnih, da. U pitanju. Da. Pa dobro, znate šta, prvo, nisu još proglašeni ni zvanični rezultati izbora, tako? Zato mi pričamo ovdje fenomenološki, pre svega i tako bi voleo da ostane, ali me interesuje kako razmišljate, jer kažu neki glumci, ja sad ću prebacim na glumu, kažu, drago mi je što mi neke velike uloge nisu došle onda kada sam bio mlad, da su došle u svoje vreme. Da. Je li ovo pravo vreme? I je li ovo vreme sa idejom da postoji prostor da se sve uradi kako treba i na vreme? Kada ste vi u pitanju? Znate šta, to vam je kao kad igrate utakmicu pa vam se iskrsne gol šans. Pa ja znam. Tako? Niko ne bi propustio da da ga. I to pa mi je jasno. Ne, a mnogi propuste da daju gol. Jasno. Tako? Pametni ne bi. Nije tu reč o pameti, verujte. Dobro. Pošto sam se bavio sportom, dobro. To je pitanje reakcije, instinkta, prethodne pripremljenosti, karaktera. Dobro. I ne vredi razmišljati zašto smo došli u tu situaciju, da li smo spremni. Mm-hmm. Jednostavno moramo da se nosimo sa njom. Mm-hmm. Ali da vam kažem, to je mnogo bolja muka nego ne biti u situaciji toj uopšte, je li tako? Da, zašto se žaliti? Neću da kvalifikujem uopšte ovu drugu situaciju, vi ćete naći bolju recepturu za to kako se... Kada pričamo o tome, biti ili ne biti u toj situaciji, polemiše se puno ko su glasači Mi Srbija glas iz naroda. Odakle je došlo najviše tih ljudi i ko je najviše izgubio vašom pojavom na ovom političkom, medijskom prostoru? Pa ovako, mi nismo, jedan od naših pristupa je bilo nećemo marketinške agencije, nećemo profesionalne spotove, nećemo istraživanje. Mm-hmm. Znate, zato što meni su istraživanja uvijek bila zamka. Iako sam ja završio političke nauke, zato što vi onda dođete u iskušenje da štelujete sebe u odnosu na neko javno mnjenje i to postaje polako manipulacija. Ja imam izuzetno, ajde kažemo, samo sebe, verujem u svoje ubeđenje. I uopšte mi nije problem da ih saopštim. I ako su nepopularna, nije mi problem da ih saopštim. Ako su popularna, još bolje. Evo, onda će se dobiti neki rezultat. Mislim da to važi za sve ove druge i zato se nismo mnogo opterećivali time u čije biračko telo ulazimo. Jednostavno, ili će nas prepoznati ili neće. Znači, tu je stvarno rađeno bez kalkulacije. E sad, kad su dolazili ljudi da potpisuju, a mi im stvarno možemo da kažemo da možemo da da smo vidjeli skoro svako ko nam je dao potpis. Kad kažem skoro, zašto kažem skoro? Ako verujete, neki ljudi su nam poštom slali svoje potpise samo da budu sigurni pošto nisu mogli da dođu do nas. Ali uglavnom možemo svakog od njih da pogledamo u oči i da kažemo da smo vidjeli ono ko nam je dao potpis. I onda smo mnogo vremena provodili razgovarajući sa ljudima. Svi mi smo bili tu, ajde kažemo, nas je sedmorica osnivača, ali među vremenu ima jedna procedura gdje vi morate da imate 10 ljudi koji će da predlože kao listu. I mi smo onda proširili, praktično sad ima 11. I svi mi smo se trudili da budemo bar na nekom mestu gdje se skupljaju potpisi i da razgovaramo sa ljudima. I znate šta, fenomen je bio sljedeći. Prvo, dolazili su i ljudi od preko 80 godina i ljudi ispod 20 godina, što je bilo jako zanimljivo. Najčešće što smo čuli je prvi put izlazim da glasam posle 20 godina, da se vi niste pojavili, ne bi ni izašao ili izašla da glasam. To je bilo najčešće što smo čuli. Znači, to su govorili ovi od 80? Ne, jedni, pa dobro, ovi mlađi nisu ni mogli predavno svoju. Šalim se, poslije sam zamku, samo da... Da, dobro, ja sam uspešno... preskočio zamku. Tako da,
to je najveći utisak ostavilo, da ljudi su nam rekli da ne bi ni glasali. To je bilo preovlađujuće od ovih koji su pričali. Ne bi ni glasali da se nismo mi pojavili, nisu imali za koga da glasaju. I to je, meni to bilo lepo i najlepše. Zato što mi nije cilj da otimam ništa od bilo koga, nego da se, ajde kažemo, da se vrati neka energija. Znate? I ono što je najčešće bilo, znate, kad čujete nekog, od ljudi, kad čujete vratili ste mi nam nadu i tako, nemojte da nas izneverite, znate, to je obaveza. Ali, bez obzira, kad ste animirali ljude da ponovo učestvuju u političkom životu sopstvene zemlje, meni je to bila najveća i najvažnija stvar. I ne samo meni. Stvarno nam je bilo najlepše kad smo čuli tako nešto. Jeste vi postali svesni, meni je čudno da su neki drugi postali svesni uticaja YouTube-a i društvenih mreža. Tek sada. Tek sada na glasačko telo, obzirom da nekako neke stvari izlaze iz upotrebe, a neke kod mlađih naraštaja budu prioritet i budu nekako bitnije od ovih drugih koje su starovremenske, što bi se reklo. Tako da ova ideja nije vas bilo, a bilo vas je dovoljno da bi animirali svoje glasačko telo, je apsolutno čudna da je kao nova u idejama i glavama nekih drugih ljudi. Jer prosto i ti glasači od 20 godina koji su došli kod vas su sigurno oni koji su vas pronašli i na YouTube-u i na društvenim mrežama. Tamo imate milionske preglede. Da. Po tome se radi. Ali znate, ja sam se malo iznenadio koliko ljudi ima recimo preko 70-75 godina koji nas prate na YouTube-u. Dobro. Uopšte nije više to rezervisano za ove mlade. Samo mlade? Da, nije. I ovo što ste rekli, koliko pregleda imamo, to već godinama traje. Znači da vi imate 100.000 pregleda ili više za neki intervju, pogotovo ako je intervju koji traje recimo sat i pol ili dva sata, i kad imate recimo prosek gledanosti 30 minuta ili tako nešto što je visoko, to vam daje neku, ajde kažemo, to vam daje neko samopouzdanje da će ti ipak dovoljno ljudi zna za vas. I onda oni kažu svojima, ili porodici, ili prijateljima, i onda već imate neku šansu. Ali ja moram da kažem, niko od nas nije bez iskustva. Znate, tu su nas recimo podcenjivali kao, a, ovi su, znate, intelektualci, šta oni znaju o praktičnim stvarima. Prvo, iskreno rečeno, ja ne volim tu reč intelektualac. Ja je ne upotrebljavam. Ja se ne smatram intelektualcem. Iako ste završili prestižne strane fakultete? Dobro, jesam, da. Ali to uopšte, znači, drugo, svi smo se bavili, svi smo imali nekog iskustva. Znate, i doktor Nestorović ima nekog političkog iskustva. Branko Pavlović je bio narodni poslanik. On je bio i 3 mjeseca na čelu Agencije za privatizaciju. A 3 mjeseca vam govori mnogo, jer vam govori da im je bio dobar u vreme kad je se ovde opljačkala zemlja, on bi bio tu 3 godine, ne 3 mjeseca. Ja sam bio nekad politički savjetnik predsjednika Republike Srpske. Prošao sam kroz rat u zapadno Drine, a nekad davno sam radio i za jednom političkom konsultantu u Los Angelesu. Tako da meni nije to strano. Siniša Ljepović je, on je bio dopisnik Tanjuga. On je bio u centru, vladinom centru za medije na Kosovu i Metohiji u oči bombardovanja, tokom bombardovanja, znači mi smo, Jovan Janjić, on je bio urednik medija raznih. Znači mi smo, Mitar Kovač, profesor, doktor, general sa ratnim iskustvom. Znači, nismo mi od juče. A recimo, ja sam isto učestvovao u jednoj uspešnoj građanskoj inicijativi ovde u Srbiji. Ali baš građanskoj inicijativi bez i jedne dinara ili dolara pomoći sa strane. To je bilo još 2006. godine. Ali ja sam predvodio jednu organizaciju, inicijativu građansku, koja je bila protiv čipovanih ličnih karata, u smislu da se ljudima da izbor. I kao što znate, postoji taj izbor i dan danas. E, to je rezultat 6 mjeseci pravljenja tribina po celoj Srbiji. I tad sam se suočio sa jednom skepsom.
Znate, kaže, vi počete pričate čipovima, pa o centralnoj bazi podataka, pa kako mogu da vas prate, pa ovo, pa ono. Kaže, to neće razumeti narod, običan narod. Ali ne samo to, šta će razumeti ili ne razumeti običan narod, nego oni koji sad se smatraju jednom drugom grupom intelektualaca i takvi postoje, koji da. Prave distancu od ovakvih stvari, oni razmišljaju u prilog tome, tu ima puno tema na koje se osvrćete u razno raznim nastupima. Da. Hoće li biti neke promene u okviru sada situacije da predstavljate jednu grupu građana i da imate jednu ozbiljnu političku nameru u narednom periodu. Znate na što mislim. Mislim na teme razne koje se poraznije. Mislim, ovdje na koje svako od vas ima po neko mišljenje. Tu pa postoji... hoćemo da utičemo, znate. U nekom trenutku morate da podvučete crtu, znate. Mi smo se dosta dugo bavili analizom, ali evo kažem, ovo sam pomenuo zato što kažem, on bilo nešto konkretno, politički projekat, i dovo je do toga da je vlada donela uredbu početkom 2007. godine po koje imate opciju da li da uzmete čipovanu ličnu kartu ili ne. To je bio direktno pritisak grupe građana. Jasno. Ali hoću da kažem ovo. Zašto sam ovo hteo da kažem? Zašto su nam rekli kao pa to neće uspeti, neće to ljudi razumeti. Znate, stalno se podcenjuje taj običan narod po znacima navoda, a precenjuju se neki takozvani intelektualci. Zato između ostalog ne volim taj izraz. I podcenjivanje ljudi, da ljudi u stvari ne znaju, da neko njima treba da tumači stvarnost, da im objašnjava kako jeste, pošto su oni glupi, neobrazovani, musavi, primitivni, a ja sam alergičan na to. I svi jesmo. I jedan od stvari, volim što svi govorimo jednim jednostavnim jezikom koji svako razume i hoćemo da se to pretoči u neko konkretno političko delovanje, znate. Jer hoćemo da budemo u situaciji da ne budemo samo više komentatori, zato što smatramo da je... Znate, kad kažete ozbiljna situacija, to svako kaže, to je sada postao kliše, skoro nešto. Ali svetska kriza je stvarno, na pomolu, moja procena je bila, ajde kažemo, geopolitička još odavno, da se kreće ka gorem i da će biti udara i na našu zemlju. I ovo što se sad dešava na ulici je jedan od tih udara, ovi protesti koji su krenuli sinoć ispred Republičke izborne komisije. I mi smo smatrali da hoćemo direktno da učestvujemo u političkom životu sopstvene zemlje, da više ne budemo samo komentatori sa strane. Ili mogu da vas pitam, pošto od vas, i samo ćemo toliko da zađemo u politiku, više ćemo fenomenološki, obzirom da od vas zavisi izbori u Beogradu, nekako mi se čini koliko sam pratio. Sad je tako. Sad je tako. Da. Pa, gledamo vas. Ovako, znači... Biti ili ne biti? Šta? Pazite ovako, vrlo jednostavno. Sa ovom prozapadnom opcijom Srbije protiv nasilja ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir pravljenje vlasti. Ne dolazi u obzir. Znači, ko tu izda, bit će označen kao izdajnik. E, dobro. To rekli ste mi, sad razumem. Ali šta je sa drugom stranom? Pazite, da smo mi zadovoljni načinom na koji se vodila politika, mi bi bili deo toga. I to mi je jasno, tu ćemo da završimo. Onda ću vam ostaviti da građani sačekaju kako ćete da odlučite. Ali ćemo biti protiv svakog uličnog scenarija rušenja vlasti. Dobro, samo da vas pitam, vaša partija je udruženje građana. Jeste. Što ne znači da svako ima politički projekat kao takav iskristalisan u glavi. Da li može da se desi da neki od udruženja građana ili iz udruženja građana ipak u svojim stremljenjima budu daleko od onoga što je, na primjer, vaše stremljenje? Što se tiče saradnje sa Srbijom protiv nasilja, konkretno ljudima koji su rado viđeni gosti u zapadnim ambasadama, čisto sumnjam. Pazite, ja imam jedno to prethodno iskustvo koje sam vam pričao. To je bilo vreme kad je u Bosni i Hercegovini bilo 50.000 NATO vojnika. I ja znam šta vlast čini ljudima. I ona naša stara poslovica, daj čoveku malo vlasti i tek ćeš onda vidjeti kakav je. Znate, mi smo svi se jako dobro družili. Uz rakijicu kod doktora Nestorovića i tako dalje. Ali još nikad nismo zajedno vršili vlast. Da. Ja mogu samo da kažem, do sada i mi nismo, pazite, mi nemamo milione
da mi možemo da imamo logistiku, infrastrukturu, moram da kažem kontraobaveštajnu zaštitu, u smislu, znate, kad krenu da vas buše, da se izrazim narodnim jezikom, to je vrlo nezgodna stvar. Ja sam to doživao u BiH, kad sam bio na funkciji, nekad u Republici Srpskoj, znam kako to izgleda. Hoću da kažem, ja znam da mogu da garantujem za sebe, i ovo što sam rekao, mogu da garantujem, neću sad da govorim ništa, ali ništa mi do sad nije naznačilo da bi iko od nas radio protiv svoje zemlje. A svi smo vrlo načisto da onaj ko ruši vlast, legalno izabranu vlast, šta god mi mislili o njoj, na ulici, dobro, ovaj, radi protiv zemlje. Dobro, nećemo dalje od ovoga, zato što imamo utisak da moramo da to ostavimo za uranak, tamo da se bavi, ali hoću ovo da vas pitam. Samo kao ideja da smo dobili u medijima, dobili smo inicijativu ili ideju da bi profesor Nestorović prihvatio mesto ministra policije. Ko je to rekao? Piše u medijima. Opet, mediji pišu svašta. Pa baš je bitno da nam to kažete. Je li to istina ili... Prvi put čujem, iskreno rečeno. Dobro. Juče se objavljivalo i po nekim medijima, pa mi je to nekako bilo, prosto ne znamo odakle dolazi, i čak mislim da možda je i neodgovorno da sada ne popričamo o tome. Znate šta, ja samo znam jedno. Ja mislim da 50% Srba sanja o tome da bude ministar policije. Ali, mislim, to je jedno što vi sanjate, a drugo je, mislim, doktor Nestorović je ozbiljan čovjek. Iako je vrlo onako lagan i duhovit za druženje, fenomenalan, mi se stvarno družimo. Što on kaže, ja se slažem s tim, postali smo braće i više od braće. I on je... Ja čak mislim da je on na nekoj tribini negde, i to čak možda i pre nego što smo skupili potpise, rekao otprilike samo neka mi neko da ministarstvo policije, pa će... Ali ja sam to čuo 1000 puta od drugih, i ja mislim da se neko uhvatio za to. To je bilo u polu šali, ali kažem vam, ja znam iz iskustva, čak sam upoznao puno doktora koji sanjaju da budu ministri policije. Ali Nestorović, ne vidim ga u tom filmu uopšte. Dobro je da ste nam to prokomentarisali. E sad, obzirom da su ovo, evo ga, već je pola sata prošlo, i mi nekako ove razgovore u emisijama vodimo kao razgovore za kraj godine i za početak nove. I moje pitanje gostima pred kraj je uvek, šta je ono čemu, što teško možete da ostvarite, ali što je moguće u sledećoj godini? Šta je najviše instanca želja, ali i mogućnosti u sledećoj godini što želite sebi? I u okviru Mi glas iz naroda, i u okviru i u svoje lično. Znate šta, sebi... Verujte da sad, kad bih rekao šta želim sebi, imam, potpuno sam, što se tiče sebe, miran, u smislu da nema ništa što će da me mrdne iz onoga što jesam i što sam do sad bio. I želim da ostanemo takvi kao grupa. Meni je najvažnije da mi zadržimo integritet, zato što sam osetio, svi smo osetili energiju ljudi koji su došli da nas gledaju i slušaju, da su ljudi željni integriteta, i da taj integritet da se vrati u javni život i politički život Srbije, ako ta matrica, ako uspemo to da, ako tome uspemo da doprinesemo, to će biti mnogo važno, da ljudi vrate malo poverenja u institucije. Znate, ovo je svetski fenomen, inače, da ljudi, da su političari strašno nepopularni postali skoro svuda, a u stvari politika, znate, neko mora se bavi politikom. Ako se ne bavite vi kao građanin sopstvene zemlje, pa znači će se stranci baviti vama. Znači, hoćemo da se povrati neko poverenje, ali samo da mi zadržimo naš integritet kao grupa, ja ću biti jako zadovoljan, jer će sledeće godine biti prepun iskušenja. I na planu ličnom, to jest, ajde da kažemo, nas kao grupe, i na planu, državnom planu same Srbije. Mnogo će biti izazova, pritisaka, i samo želim da ne pokleknemo i kao narod, a i kao organizacije. Dobro. Ja mislim da smo nekako iz ovog razgovora
na ovaj način nagovestili i kako su stremljenja i koje su ideje i šta sve možemo očekivati od Mi glas iz naroda. Ono što moram da vas pitam na svetskom planu, ili očekujete da nešto bude mirnije, da nešto bude bolje, da se negde pronađe... Nažalost ne. Zato što postoji, ajde kažemo, centar zapadne države, nažalost, su pod odlučivim uticajem ljudi koji uopšte nisu odustali od snova vladanja svetom i ako ne mogu oni da vladaju svetom, oni će sve da poruše. Znate, kao, to delo je kao dete, se naljuti kad ne ide po njemu, pa rasturi sve, kockice i tako, neću više da se igram, ali su više opasno, zato što ima nuklearnog oružja, oružje za masovno uništenje, a ovo na Bliskom istoku mi se uopšte ne sviđa, mislim da se ide ka nekom većem sukobu, ljudi spaljuju mostove, znate, u vreme hladnog rata između Vašingtona i Moskve uvijek postao komunikacija, sad ne postoji, sad imate iz Vašingtona samo otvoreno stremljenje da je Rusija neprijatelj, a najveća nuklearna sila sveta zajedno sa Amerikom, da je Kina opasan rival, znate, ta satanizacija i to neodustajanje od toga i to da vi čak nazivate lidere velikih zemalja diktatorima i tako dalje, to je jako opasno i dogod su takvi ljudi na vlasti u Vašingtonu na prvom mestu, ja uopšte nisam optimista što se tiče smirivanja situacije i pogotovo što će biti američki izbor iduće godine. Ako duboka država američka, koja je rušila Trumpa čim je postao predsednik, ako oseti da će možda njen kandidat, to jest njena figura zvana Joe Biden, da izgubi, samo da Trump ne bi pobedio, znate, oni su spremni na sve, od pokušaja atentata do izazivanja nekog svetskog sukoba da bi skrenuli pažnju ili napravili neku veštačku homogenizaciju. To mene brine najviše, tako da nisam optimista da će situacija se smiri na globalnom nivou, a onda neće ni kod nas. Dobro. Ja bih da vam se zahvalim na ovom razgovoru. Moram samo i zbog gledalaca da kažem, ovo je ideja da možemo da razgovaramo. Ima puno stvari oko kojih se ja ne slažem, ima puno stvari oko kojih se slaže, samo kao običan građanin. O tome se radi, da. Da, ali postoji i vreme i prostor da pričamo i na ovaj način. Želim vam puno vremena da se na najbolji način organizujete kako biste bili dobar lider, vi kao grupa građana, za one ljude koji su glasali za vas, i iz ideje da poštujemo i one koji misle isto kao vi, i iz ideje da poštujemo one koji ne misle isto kao vi, ali sa idejom da svi imamo pravo da mislimo. Hvala vam puno. Vi ste rekli ključnu stvar. Kad bi ljudi čuli razgovor, recimo, Branka Pavlovića i mene o Drugom svetskom ratu, videli biste kako se sučeli, ili doktora Nestorovića, videli biste koliko smo različiti u tome, i nećemo se složiti oko toga verovatno ikad, ali opet možemo da razgovaramo kao što vi radite ovde i hvala vam zbog načina koji vodite emisiju i atmosfere koju ste napravili. Hvala puno. Kama Chameleon, Culture Club, sigurno nije vaša pesma, mnogo je ženstvena, ali i prozapadna je. I prozapadna je, tako da ćemo mi Kama Chameleon, a onda će... Ultrazapadna, nije prozapadna. Jel to znači da je loša? Ne, ja sam odrastao. Ja sam odrastao na Hendrixu i Pink Floydu, znate. Hvala vam puno. Boy George je dekadencija. Hvala vam puno za gostanje u ovoj emisiji. Bitno je da se slažemo i kad se ne slažemo i da pričamo na ravnopravnim častima, a ja se nadam da ćete vi u najboljem smislu voditi sve one koji su glasali za vas. I mi se nadamo. Hvala vam puno. Kama Chameleon.